Nedostatak tuberkulina koji se koristi za prevenciju bolesti kod teladi stvorio je tokom leta velike probleme i vlasnicima stoke i veterinarskoj klinici, kaže direktor ove ustanove dr. Dejan Živić, a samim tim je premašen kalendar vakcinacije, kojim je ovaj posao trebao da bude završen maja ove godine. Taj nedostatak tuberkulina toliko problema je nama doneo, a mislim mnogo više stočarima, jer nisu bilo mogućnosti da prodaju svoju stoku, krave i tela, tako da je bilo puno neprijatnih situacija. Znači, ljudi jednostavno dođu da uzme papire, a nisu mogućnosti da izvadi, onda su oni nezadovoljni, mi smo nezadovoljni, ali mnogo problema smo stvarno imali ove godine. Tuberkulin očekujemo, mislim da je uvežen u Srbiji, da će stići u veterinarskim stanicama i klinikama oko 20. septembra, tako da ćemo 23. odmah krenuti, radit ćemo isto tako ubrzanim tempom da što pre odradimo tuberkulinizaciju i vađanje krvi kod goveda i tuberkulinizaciju kod teladi da bi mogli da prodaju svoju stoku. Veterinarska klinika je u ponedjeljak počela obaveznu vakcinaciju goveda protiv antraksa. To je takođe obavezna mera. Pirot je poznat distrikt antraksa, jer bilo je slučaj obolevanja i kod goveda i kod ovaca i kod koza. Čak je bilo slučaj obolevanja i kod ljudi, jer antraks se prenosi i na ljude, znači to je zoonoza. Tako da je po programu mera obavezna i vakcinacija goveda protiv antraksa. Vakcinišu se goveda starija od 6 meseci, gravidne u 8. i 9. mesecu ne vakcinišemo, to ćemo da uradimo u decembru. Cena vakcinacije protiv antraksa je 600 dinara i mislim da je sigurno 6-7 godina unazad cena ista, s obzirom da su naši seljaci u teškoj situaciji ekonomskoj, puno problema ima, da ne odlučujemo se da povećamo cenu. Kašnjenje vakcinacije protiv tuberkuloze prouzrokovalo je mnogo problema proizvođačima pri prodaji stoke. Cena u ovom trenutku pada jer se završava letnja sezona na Jadranu i smanjene su potrebe kupaca gde naši proizvođači plasiraju svoju robu. Na pad cena je mnogo doprinela i pad cena bikova. Znači, bik je bio 2, 3, 2,5, nažalost sad je 2 evra. Bilo je podatak gde su uvodnji kupovali bikove i na 1,8. Ako stočar u Vojvodini proda bika na 1,8, nema ekonomiju da kupi tele, da plati tele 600-700 evra i da ga posle proda za 1.000-1.100, ali to je jedan veliki dugoročni problem. Mi nismo merodani to da rešavamo, ali neko kad tad mora da se pozabavi time. Na području grada Pirota ima oko 4.000 grla krupne stoke, kaže direktor veterinarske klinike Pirot.